biblioteke u lokalnim zajednicama uglavnom je nevidljiva. Uglavnom deluju povučene, negde skrajnute, kao da nisu bitne. Međutim, postoje biblioteke koje se i tekako vide i tekako se zna i čuje za njih. Mislim da bi biblioteke mogle da imaju malo veću ulogu u lokalnim zajednicama, ali to je ipak do njih, do radnika biblioteke. Mislim, pošto je to mesto gde je sabrano i znanje, i umetnost, i kultura, da mi kao bibliotekari treba da budemo provodnici. Oni koji će to da prenesu publici. U malim sredinama gde nema mnogo kulturnih ustanova i institucija, tu je prilika i mogućnost da biblioteka izađe iz okvira svojih zidova. Nekada je to bilo da smo mi bili institucija u koju se dolazi, a mislim da su se vremena promenila ne samo u našim ustanovama, nego i u svim drugim, da je savremen korisnik postao malo razmažen. I sve bi iz fotelje i sve bi dodirom na ekran ili na neko dugme i da mu informacija bude jako brzo dostupna. Tako da i mi moramo da idemo u korak sa vremenom i moramo da budemo čak i brži od savremene tehnologije koja je stvarno brza, možda i nedostižna za nas. Korisnik je uvek na prvom mestu, a u malim sredinama, eto posebno kao što su seoski ogranci, mislim da ne postoji čak ni radno vreme, jer neki ljudi su zaposleni, pa rade po smenama, pa u okviru našeg radnog vremena nemaju mogućnosti i priliku da dođu do da li knjige, informacije ili šta god biblioteka pruža. Mislim da mi treba da budemo malo i fleksibilni, da ne budemo uštugljeni, da nam ne bude teško čak i osim radnog vremena da to omogućimo korisnicima, makar ponekad. Eto, ne mora svaki dan, ali moramo da budemo uključeni, bar je moje mišljenje kulturnih radnika, u sva kulturna dešavanja naše sredine, koliko god ona bila mala, veća ili velika. Ipak smo mi radnici koji rade u kulturi i mi smo odraz te kulture. Mi treba da reflektujemo tu kulturu koja je tu oko nas. Velika većina ljudi misle da je kultura jedna uštugljena, stara dama, dostupna samo uskom krugu visoko obrazovanih ljudi. A to uopšte nije tačno i ljudi se plaše kulture. Možda zato što ne dozvoljavaju da im se desi kultura, da dožive. A onda kad otkriju, onda vide da je to divno. Biblioteka Miroslav Antić ima nezamenjivu i veoma značajnu ulogu u vaspitavanju naše dece, pogotovo što na šelu te biblioteke i u njenom radu učestvuje jedna takva vrsna ličnost kao što je Darinka, koja je praktično spiritus movens čitavog kulturnog događanja u Mokrinu, a Boga mi i šire. Ja bih posebno istakao ovaj deo koji se odnosi na samu književnost, na književne večeri. Imamo veoma brojne manifestacije, nama dolazi poznati pisci, ali nam je na neki način na prvom mjestu to da promovišemo manje poznate kvalitetne pisce i posebno da stimulišemo našu decu da se bavi poezijom, da se bave prozom, pisanjem. Na kraju iz ove biblioteke sam ja potekao kao mokrinsko dete, kao pisac, a kasnije i Đura Đukanov i danas veoma poznati pisci Srđan Vrtnešin i Neće Vučić. Publika na moje biblioteke je znači raznovrsna. To je bukvalno od deteta od 2 godine, pa onda to nekih starih god služi vid, jel da? Ili ljudi koji mogu da dođu. Postoje situacije kad čovjek nije u prilici fizički da može dođe. Meni uopšte nije teško da ja knjigu ili prosledim ili lično odnesem na kućnu adresu. Tako da u biblioteku dolaze svih profila korisnici, svih uzrasta, oba pola, raznih nacija. U biblioteci se dešavaju različiti programi. Imamo nekoliko radionica, pre svega najviše radimo radionice za decu, tu nam je strip radionica.
Nju vodi Vladislav Gajski iz Kikinde i u saradnji sa mnom i nekoliko mladih osoba iz Mokrina realizuje se radionica. Oko 27 dece svakog petka dolazi na strip radionicu. Takođe imamo dramsku radionicu, to je naša dramska sekcija, u kojoj ima negde oko 60 članova, normalno svi uslove da budete član biblioteke. Imamo origami sekciju koju održavamo 3-4 puta godišnje po nedelju dana i od skoro imamo jednu radionicu, to je u stvari jedna zabavna igra, čudesno putovanje po Srbiji. Za starije korisnike takođe postoji jedna radionica za srednjoškolce. Tu najčešće dolazi psiholog, pedagog, pa onda o nekim problemima koje interesuje mlade, s vremena na vreme se napravi i takav vid saradnje i rada sa korisnicima. Za malo starije i najstarije tu su književne večeri, predavanja, izložbe. Dosta izložbi napravimo, što likovnih izložbi, skulptura, čak učestvujemo i u raznim izložbama i ručnog rada i fotografija, sve što objedinjuje sve grane umetnosti. Ja se trudim da budem neka spona i veza između svih kulturnih radnika, ne samo u selu, nego i u Kikinskoj opštini, a i šire. Naše književne večeri u Mokrinskoj biblioteci se zovu Večeri dobrih namera. Svaki put se normalno zahvaljujemo svim posetiocima koji su slobodno vreme proveli sa nama, a u sadašnjem trenutku, kada ljudi postaju otuđeni, verujte mi, ljudi nekad, korisnici, dođu da popričaju u biblioteku. Željni su razgovora, čak čujemo neke stvari koje nemaju veze ni sa knjigama, ni sa kulturom, ali u maloj sredini korisnik postaje neka vrsta prijatelja. Ja im čak budem i kao neki poverioc, nešto mi pričaju. Samim tim, ja sam i ranije rekla da je čitanje jedan intiman čin. Čitaoc, kada uzima knjigu, on se na taj način i ogoli. On sebe prikaže šta su njegove interesovanja, šta njega okupira. Ali mi opet ne smemo da sudimo o korisniku ili da ga okarakterišemo. Moramo da ga veoma poštujemo i njegova interesovanja i njegove stavove, čak nekad se i ne slažemo, ali moramo da budemo veoma diskretni, a u isto vreme da budemo, da ne kažem i napadni, ali da smo prisutni. Pošto moja biblioteka još uvek nema internet, nadam se da ću ga jednog dana dobiti, ja još uvek radim direktnim kontaktom. Pored tog virtualnog kontakta, saradnje preko interneta, ljudi najviše vole živu reč. I kad ih pozovete telefonom, ali kad lično popričate sa njim, ja stečem utisak da oni osete da vi njih poštujete i da im dajete do važnosti i do značaja. Pa pričam iz ličnog iskustva, čak ljudi često kaže pa mogli bismo ponoviti opet nešto slično ili tako nešto, daju i neke sugestije i predloge, tako da se ja potrudim onda kad sam u mogućnosti, u prilici, pošto nažalost sredstava je sve manje i manje, ali uvek ima interesovanja, čak se ljudi i nude. Mnogi pisci na lokalu i koji su malo bliže, kojima nije baš tako teško da dođu do biblioteke, osjećaju se čak i počastvovani što dođu u Mokrinu. Veoma je važna uloga opismenjavanja i stvaranja kulture čitanja. Nekada kažem da je problem našeg društva ne čitanje. Da biste popili jedan lek, vi pre toga morate pročitati uputstvo za upotrebu. Ako koristite internet, isto morate da pročitate. Kad korisnik dođe u biblioteku, on uglavnom ima svoj izbor šta bi čitao, ali mi kao radnici biblioteke moramo da se potrudimo diskretno. Znači, da ne budemo ni previše napadi, ali da ne budemo ni totalno pasivni, da ponudimo i nešto drugo. Prvo, mi moramo mnogo da čitamo, da bi mogli da preporučimo, ali pošto je tržište čitanja knjiga nesavladivo, onda ta komunikacija sa čitaocima, razmena mišljenja, nekad se dešava kao neki okrugli sto, kad se sretnu 3-4 čitaoca, pa razmenjuju iskustva o pročitanim knjigama, preporučuju jedni drugima, čak se stvaraju neke liste čekanja, kada ovi pročita, donese, ja ću odmah da uzmem pa ću preporučiti, tako da to su koncentrični krugovi koji se šire.
a mi smo u centru, mi smo kao taj kamen koji ubacimo u vodu pa se onda šire ti koncentrični krugovi. Ja sam srećna što naš vrtić i naša škola, vrtić posebno, znači poseta vrtiću je jednom mesečno najmanje. Da li ja odlazim kod njih ili oni dolaze kod mene kad je lepo vreme. Škola, što po rasporedu imaju posetu biblioteci, ali česta je saradnja i sa profesorima jezika, čak i drugih predmeta, razna predavanja, ali ta predavanja moraju da budu jako interesantna da bi deci bila zanimljiva. Mislim da ta gluma i dramski pokret veoma važan. Mislim da su dete je kao seme. Znači, ako seme na vreme posejemo i damo mu sve uslove, on mora da se razbije u kvalitetnu biljku, usput ga zaštitimo od nepogoda, mora da bude bogat rod. Tako da moramo da ga pratimo. Mi korisnika moramo da pratimo. Ja ne mogu uopšte da se sjetim kad je počela ta naša saradnja. Imam utisak da je Daca od uvek prisutna u našim životima i u našoj školi. Baš stvarno ne mogu da se sjetim trenutka kad smo počeli da se sarađujemo i kako. Daca je neophodan začin našim kulturnim manifestacijama u selu, a i u školi. Znači, naša priredba svaka ne može da prođe bez Dace, bez obzira da li Daca ima svoju tačku ili sugeriše, pomaže kod izbora kostima, kod kreiranja kostima i u raznim drugim oblicima. Stalno slušam da deca ne čitaju i slušam da je to neki trend u državi, u svetu, da su neki novi mediji na snazi i da to sad više nije moderno, a ja mislim da Daca uvodi modu kod naše dece, modu da čitaju, modu da gledaju pozorišne predstave, da učestvuju u njima, da kreiraju, odnosno da sami stvaraju, da pišu. Zato što volim da glumim i mnogo volim da čitam knjige i da uzimam od Dace knjige, zašto su mnogo lepe i zanimljive. Volim da dolazim u biblioteku zato što volim da čitam, volim da glumim i veoma sam zavoljela sa Dacom. Volim da dolazim u biblioteku zato što ima uvijek zanimljive stvari da se radi i ima puno knjiga i strip radionica. Kad nam neka knjiga treba, samo dođemo kod Dace i uzmemo za školu neka knjiga. Zašto volim da čitam i tim knjigama ponekad ima i slika da se gleda i tako. Ja volim da dolazim u biblioteku zbog strip radionice koju napredujem i volim da crtam i igram šah ponekad. U mojoj biblioteci u Mokrinu radim samo ja. Znači, ja sam knjižničar, neko ko izdaje knjige, ko zavodi knjige, neko ko održava higijenu biblioteke, ko je organizator, sprovodilac programa, neko ko obaveštava, neko ko vodi programe. Tako da nekada je teško, ali uglavnom je jako veliko zadovoljstvo kad vidite da su svi zadovoljni i učesnici i posetioci. Mi bibliotekari imamo određeni broj sati odslušanih seminara koji smo u obavezi, da imamo, nažalost, biblioteke često nisu u prilici da svim radnicima obezbede odlazak na te seminare, naravno zbog toga što ti seminari koštaju i put i kotizacija i najčešće lokalna sredina to ne prepoznaje i misli da je verovatno nije dovoljno, da nije potrebno toliko. Pošto nas ima, nažalost, možda i malo i mnogo i nekad je mnogo kad treba nešto da se plati, ali kad treba da se podeli posao, onda nas je malo. Ne idemo svi. Ja nisam išla na mnogo seminara, ali se trudim da stalno pratim po časopisima, novinama, informišem se, a kada odem na neki seminar, veoma se trudim da zapamtim i praktički primenim onako kako može u mojoj biblioteci, jer nemamo svi iste ni tehničke uslove, ni ljudske, pa onda gledam da to primenim, nekako prilagodim svoje biblioteci. A najčešće sam radila intuitivno. Moja biblioteka ima jako lepu saradnju sa lokalnom zajednicom, znači i sa mesnom zajednicom Mokrin, sa osnovnom školom
vrtićem, svim školama Kikinske opštine i osnovnim i srednjim, kulturnim centrom iz Kikinde, takođe sve žive organizacije u našem mestu. Ja sarađujem čak i sa lovačkim udruženjem, sa udruženjem za zaštitu velike droplje. Ako ste čuli, to je najveća ptica koja leti i ima i nekoliko komada, ali samo u Mokrinskom Mataru. Koleginica Danijela iz Požege, takođe Miloje Radović, mene se veoma sviđa njegov rad. Stalno iz Kraljevačke biblioteke, stalno potenciram da korisnika moramo da ulovimo dok je veoma malo. Jer kad dođe osoba koja voli da čita, to je jako lako. Znači, on voli da čita i samo ćemo da vidimo šta ga interesuje. Ali mi potencijalnog korisnika treba da pronađemo, a to se neguje. Znači, još od malih nogu.